Jeste. Idem da mu nesam starač da se kupa. Volim te najviše na svijetu. A sve sam naparfemisala sa med, njegovim parfemom. Obukla njegov duks. Njegovu majicu imala smo. Rekao, ne da sam se zaljubila, nego... Ne znam šta ti kažem. Šta me briga gdje on gleda, možda stoji ispred mene, baš me zavljava. Dobro, ali glupa situacija, ne znam zašto to radiš. A gdje da ja trebam da se sklonim kad samo neko stoji. Samo radiš, ajde da... Filipe, ajde nemoj to da radiš, molim te. Da, djevojka je ušla koja je zaručena, koja se zaljubila ovdje, koja se u tom momentu desila prije zaljubljenosti. Nesreća s motorom, momku skoro poginuo, bio u bolnici. Ona nije mogla se spregnuti svoje osjećaje, zaljubila se, stupila u vezu. Danas je u braku, ima dijete s tim momkom. Ima, prošla je to, prebrodili su to, ima dijete, oženili su se, žive život napolju. Stani u životu da nešto kažem. Život. To jel niste dozvoljavali jedno drugom da kažete, nego mršili pati, zato vam je ovako ako je. Ovaj plače, ko plače, pa ti si nervozna. Ja da ti kažem više. Ja da ti kažem svaki put kroz neku priču u nečem ti meni leđa okrećeš. Pa popuši mi k***c. Isere vam se usta oboma. Au, ja joj idem dat usporedbu neku zalena i maju prša. Da smirim još situaciju. Da nešto, jaj meni to one face neke. Nemoj da uzmem njega za tu glavu da ga raščepim ovdje. Ma vidi, moj bivši momak skoro je svaki bio na taj fazon. Ali ja se ni sa jednim... Dobro, Dejan je posebna priča, on je... Nešto pričam o Dejanu, razumiješ, nemoj. Ali onaj... Sa Filipom, ovo što se desilo, tako nije bilo ni sa jednim muškarcem. Tačno znam redoslijed kako je išao, razumiješ. Sljedeća situacija, ove kocke, nijedna nije ispisana. Ništa na njima nema. I ja sjednem tu i pušila, je bilo mi dosadno i uzmem, napišem D i D. Znaš, i tako to ostane. Samo ja bila potpisana, znači niko nije bio. Ono, bilo sve novo na početku. I ulazim ja u pušionu, sjedi Filip. Da li je to bilo dan poslije, listi dan, nemam pojma. Ja ovako pogledam u kocku, piše ono D i D, a ispod piše Filip car kapo. Znaš, ja njemu kažem, moguće majke ti od svih ovih kocki koje su slobodne, ti baš našao ovdje da se potpišeš, znaš. I tu se mi počnemo smijati, znaš. Ja sa Filipom planiram da sve bude i predivno i da imamo budućnost neku i sve reko to planiramo i pričamo o tome. Stani! Ma, ajde, teraj su. Legni na moje oči, leži mi postoji oči. Šta je ovo, bre? Šta? Šta? Ma daj, ne zanima, nešto se ustručavam više. Treba samo ovo vremena, Dejan. Nisam se ustručio ništa od ovoga. Ustručio mi je tvoj prijatelj, Dejan, kako s tobom, Dejan. Ja ne mogu da ne budem s tobom. Ja se tebe zavolio, zaljubio se ovdje u tebe. Idemo dalje. A kako ne mogu? Ne mogu, ne mogu psihički, ne mogu. Moram da razbijam, moram da lupam, moram, ne mogu. Izderi se, to je to. Ovo više nije, nisu razlozi za lupanje i udaranje što vidiš poljubac, što vidiš zagrljaj, nego nametanje grižne savjesti. Fuj! Fuj, bre! Ja mogu da se nosim sa ovim. Na nerad opresnam. Par stvari zamolim, ništa više. Mrvu da mu ispustim. Kuca mi izašla. Ništa više nisam zamolio. Karava si. Ništa nisam zamolio. Nisam vidjela, kako sam znala? Samo to, ne mogu da gledam sve. Ja ću sad da se brinem zašto mene Dejan ne može očima da gleda. Svaka moja pobjeda, svako moje sve, kod njega budi bijes. Ne ide, Marko, neko se... Aj, molim. Nemam, majke mi ne mogu, imam odmjenu trebu, ne mogu. A šta ti briga, tu smo svi, nemoj molim. Ajde da pričamo. Živim svoj život, ne zanima me ništa.
dva, tri dana i opet nazad. Da. A ne možeš. Ja sam opet bio i tražio. Tara, jel pušiš ti? Zato što Neguran Štapića, ona nečista. Oblake sve. Fuj! Nemoj. Nisam izaz. Samo se suzdržavam još od nekih stvari, eto, zbog svojih nekih, da kažem, principa. Kako kad toliko voliš? Objasni. Pa, zna Filip kako. Filip zna kako. Kako, sad se i svađamo, pucam čovječe na sve. Pa to je razlog. Pucam samo radi toga. Pa to je, pa ja znam, ja sam to juče rekao. Ne zbog... Kažem ti, meni nije... Da je to razlog pucanja i ludijanja. Moliš. Psihopatski potez, jako, jako odvratan potez koji se desio na krevetu tom istom gdje ja trebam da se vratim. Dobro, to su gledalci sve vidjeli. E pa eto, ovaj, on zna o čemu se radi. Što desilo se to da je ovaj majica na kojoj piše Good Luck Duck, majica u kojoj sam ja išla na vantjelesnu oplodnju. Udahni pa nastavi. I onda sam stala onako jedan dan i pogledala i shvatila o čemu se radi. Da je to majica u kojoj sam ja išla na vantjelesnu oplodnju. Da su ta četiri limuna, četiri embrija. I da je to taj karton, moja kravica, da sam to ja u stvari koja treba da rodi te bebe. Kad skloniš tog trenutka, ću znati da stvarno si sa mnom. Jer ja i dalje mislim da je ovo sve neka zajebija. Ali sklonila ona majica? Ma ja sklonila je limune. Pre par dana. Prvo sam limune sklonila, pa onda sam da me pita. Sjetit ću se šta sam teo da kažem. Ko je sklonio limune? Rekao, ja sam sklonio. Kakvi limuni, kakvi embri? Po čemu ti mene vraćaš na moj najveći stres u životu, na najveću moju traumu? Ja, na primjer, da sam znala da će ovo da se desi sve, ja vjerovatno ne bi ušla ni nosila ovoliki teret na svojim leđima. Izlazim i vidim ona ko slina razvučena ovdje na ovom dvosjedu. Namjerno. Pa pazi, ako toliko voliš... Ali ona to radi non stop. Ali nemoj preda mnom, pa pusti malo vreme, nemoj odmah doći. Ma ko si mi ti doći da ja ne radim pre tobom? Niko i ništa. Ma ne vidim te. Niko i ništa. Ne vidim te, jel razumiješ to? Ne vidim te, čovječe. Niko i ništa. Ne. Uništit ću ti život, uništit ću ti stvari, sve ću da ti uništim, zamrzit ćeš me najviše da se... Skini mi se s grbače, rekla sam ti, dovoljno si mi bio na mojoj grbači, dovoljno. Volim. Skini mi. Danilo, skine mi se, ja ti najozbiljnije kažem. A šta je trebate vrijeđa? Ne želim da slušam da me voliš! Alo, dečko, ostavljen si. Evo ja najgora, evo ja prevarla. Nisam prevarla, ali neka bude da sam prevarla. Evo ja preljubnica, evo sve najgore. Evo na tvoje oči sam s drugim. Evo sve, sve se, evo osudili me ljudi. Ne znam šta da uradim da se zgadim ovom čovjeku. Vidi, da ne budem sa Filipom, ne želim nikad više da budem s tobom. Pa dobro. Jel razumiješ te moje riječi ili da ti ih nacrtam ili bilo šta? Razumijem. Skini tu burmu, ne blamiraj se više, nisam s tobom, neću biti s tobom i to je to, kraj. Da ti se nije ova desila situacija, ti bi mnogima ovdje bio noćna mora. Ti bi mnogima jeo ovdje, mrtvo me bi na leđima se najeo. Dobro, to je navlačenje sad da bi ja ljudi. Sa Mensurom u svađi, sa Stanijom u svađi, s Janjušem u svađi i s puno drugih. A sad kad ti se događa ova... Ali evo ti mi ga moj bivši partner koji je isto imao kopačke kao i ja. Ali taj bivši... Ona levo, ja desno. Ovaj partner ako za 8 mjeseci dođe i meni kaže da se ipak želi vratiti tebi i vidim li da legnete zajedno da se poljubite, bit će mi teško, nećeš vidjeti tu težu. Jedino ako krene za crnim stolom, predstavljeno meni u glavi je kao nešto idealno. Svi ljudi su šokirani s onim što se dešava. Niko živ ovde, tamo, vamo ne može da veruje da ona ovo uradila. Neka ovo njena sreća, isključujem sve ostalo. Ona kao ličnost figura koja se izgradila kroz sve sav ovaj period našeg vremena, niko ne može da veruje da je ovo ona i niko ne prepoznaje. A šta ja se... da ja živim ovde da ne radim ništa u vezi sam? A ovo, samo Milane, još nešto da kažem. Žena mi u vezi, kao, e. Jako on dobro zna šta radi. A ti? Ja nikad nisam znao šta radi. Nikad nisam bio dobar po sam. Ja me voliš? Ne. Dobro, ostanemo spavati u izolaciju. Ti odluči. Ono je naša kuća. To moguće da mi je glavu na penalitetu, pa daj mi pogledaj u čelu.
ovo na 10 cm.